sjajne žene. Baš mi nekako prijatno sa njima, vesele, raspoložene, spremne za transformaciju, odnosno već su je napravile. Sada ćemo da pitamo i kako je bilo. Odnosno ovde vidimo jednu damu, to je Marija Đukanović iz Aleksinca. I ona nam se prijavila putem Facebook stranice, rekla ja hoću transformaciju, imam dobar i debel razlog za to, čućemo od nje koji je. I onda smo mi u pomoć zvali ove dve divne dame. Sa nama je Sena Damjanović iz Akademije Star Brows by Sena, je li tako? Tako je, da. Jeste. I ona je radila obrve Mariji. Je li bilo teško ili bilo komplikovano? Pa nije bilo teško, nije bilo komplikovano. Ja, Marija je imala stari rad koji sam prekrila i sve je išlo onako kako treba da ide. Tako da je dobila lepe obrve i da je ulepšamo i da je usrećimo. I da je usrećimo. Sena nam je poznata, već je bila kod nas po tome da radi najbolje obrve na svetu. Hvala. Najprirodnije i ono što sam ti prošli put rekla, odbiješ mušterija ako misliš da nema potrebe da se bilo šta radi. To poštujemo. E sada, što se frizure tiče, iz frizerskog salona Fluid sa nama je Milica Gvozdenović. Kako si ti? Kako si zadovoljna frizurom koju su napravila? Zadovoljna sam i ja i ona je zadovoljna. Malo smo iznijansirale, posvetlele. Oči su je sad došle do izražaja, što ćete videti. U principu zadovoljna smo jedna i druga. Lako je sve. Lako je bilo. E, sada. Marija ima tremu, što je logično, prvi put ovako u emisiji. Još cela transformacija, pažnja na njoj. Tako da molim vas da, kada je vidite, da je malo ohrabrite. Ovo je bila Marija pre transformacije. Marija, predlažem da šutneš najviše ovu staru Mariju, ne samo zbog izgleda, izgleda je uvijek dobar, manje, više, nego znaš ti već zbog čega. Tako je. Dole, dole, razvali. E, tako, bravo. Dođite, ženske, gore. Sve zajedno, jer ovo je ono što smo želeli i nadam se da si zadovoljna, da si dobila što si želala. Da, ja sam prezadovoljna. Hvala Seni i Milici. Ulepšali smo. Jel da? Da, prosto ne mogu da verujem. Nisam verovala da ću ovako da izgledam. Stvarno? Jesi li se nadala kada si nam poslala poruku tamo na Facebook da ćeš biti ti... Ne, ja prosto nisam mogla da verujem kad ste pozvali. Ja sam mislila, ne, to nije moguće. Pa zašto? Pa to prvo zato i radimo da bi nam se vi divne dame naše javila. Jel nije problem da malo skineš naočare da bismo videli obrve? Evo, to je sada, a ovako je bilo pre. I sada ti sada možda se približiš prva pa da nam objasniš kako si i šta si radila. Pa radila sam tu tehniku microblading. Šta znači to? Isrtavanje dlačica. Znači da obrve deluju što prirodnije, da bi dobili taj nekako da je na licu, da ne budu previše napadne obrve. E sad Marija kada je došla kod mene, ona imala taj neki stari rad koji nije bio dobro, nije bio ono tamne boje, tako da sam mogla da radim preko tog starog rada i da dobijem ovaj obrve koje se dopadaju i meni, a i koje su se dopale ovaj Mariji. Tako da sam ja zadovoljna, tu sam sad malo ono što sam uradila, pošto Marija ima i svojih dlačica, dobro sad je tu malo i šminka i sve to, malo smo joj podigli dlačice, taj neki kao brow lift. Šta znači to? To i ti sad imaš nešto na gore. Imam i ja, da, ali to se radi inače sa nekim preparatima, kao otprilike kao neka kiselina. Da. Ali to sad ja nisam radila tako, da budem iskora, nisam čak ni ja ovo radila, nego je radila moja ćerka Tara. No ni valjda. Da, ona to radi sa sapunom i sa nekom četkicom, ja kažem, aj malo, čisto da je podinemo te dlačice, da deluje, meni to deluje onako prirodnije. Da. I mnogo lepše. E sad mogu da budu tršavije, mogu da budu manje tršavije. Kako se zove? Brow lift. Brow lift. Da, zovu. Ali dosta dobro, ali ne može da se radi na primjer na ženi koja nema dlačice. Koja nema dlačice uopšte. E sad, najbolje je da se radi koja ima dosta dlačica i da se to sve sad podigne, kao kod mene. Da, da, da. Mislim da je dobro. Da, da. Ali ja mislim da i kod Marije je ispalo skroz okej. Jeste. E sad, Marije će raditi korekciju za nekih 3 nedelje, tako smo se dogovorili, znači da budu još bolje obrve nego... Ti se sviđa, izgledaju skroz prirodno. Da, da, uopšte nije napadno, nije kao ono japansko iscrtavanje. Jeste. Nego je onako baš prirodno. Lepo oblik, jer ja nisam imala oblik. To jeste japansko iscrtavanje. Samo što se zove i microblading i sad tu se svi to mešaju, u stvari to iscrtavanje je dlačica. To je sve isto, sve zavisi samo od majstora kako ko radi. Dobro, ali pre je bilo ono staviti celu bananicu, a sad su ipak dlačice. A to se radilo nekom drugom tehnikom. E, pa to. Ali nekad se desi i sa ovom tehnikom da naprave krem bananicu. Dobro, da, to ti si dobro rekla, pre nisam ni imala oblik, sad imaš baš lepi. Jeste. Sve je bilo
Da. Jer pogotovo što Marija nosi naočare, tako da obrva je mnogo značajna na licu. Kako ne? Jeste. E, dobro, sad kad smo kod frizure, ovde vidimo, ovo se zove nešto posebno ili su to pramenovi? Pa, kombinacija balajaža, nijansiranje pramenova sama, ja to nešto improvizujem, pošto ona nije želala preterano da bude skroz plava, pa smo nešto napravili da to ona sutra može da održava, da kako raste, uklapa se u njenu kosu i opet ispadne moderno i bude kao balajaž i jeste napravljen za to da nemaš stalnu potrebu da se faškaš, da nešto se radi, nego da polako samo. Da. Jel ti se svidjelo kako ti sad ovako osvežena i malo svetlija boja? Da, baš. Da, ona je bila oduševljena. Ja, kad sam se pogledala, nisam gledala. O, što mi je milo kad čujem ovako lepe reakcije. Izabrali ste pravu osobu za transformaciju. Ili da? Potpuno prava osoba koja je potrebno. Koja je potrebno da nešto promeni posle svega. Koja je dobila tako nešto. Zašto si ti najviše žela da nešto uradi i da promeniš na sebi? Koji ti je bio motiv? Pa ovako nešto, posle razvoda, posle gubitka posla. Tebi baš stiglo bilo? Sve. Sve? Tako da nešto, nisam bila u mogućnosti da mogu da priuštim to, pogotovo u ovom periodu sad u kom sam. Ima malog sina, 3,5 godine. 3,5 godine, pa daj da pozdravimo Filipa. I onda uvek je dete na prvo mesto, pa onda ostalo. Normalno, nikad za sebe onda sebi da priuštiš. Nikad, da, uvek sve. Vidi, prošlo jesi težak period, jedno drugo je teško. I razvod i gubitak posla, iako ti je lakše, ja sam prošla i većina nas nekada te slične stvari prođe. Ali došao je sad lep period, da se selim ovde u Beograd. Jel da? Da. Bravo. I našla sam novu ljubav. Pa bravo! Nova ljubav! Novi izgled! Nova Marija u svakom pogledu. Još samo posao da nađeš. Još posao. I to smo, evo. I to smo. Da. I to će moje pomoći, da. Pa vi žene ste sjajne. Evo, naše žene ne samo da sređu, nego nalaze i posao. Našla je novu ljubav na Zvezdari. Tu se selim. Tu se selim. Samo još za nekih mesec dana, tako da posao je tu, sve je za mene ovo nemoguće. Transformacija. Što smo je pomogli, što u stvari je pomažemo na neki način, što ćemo da doprinesemo jedna i druga da Marija krene dalje. Pa fantastiko. I da se preseli u Beograd. Ovo nisam ovo znala. Da ste vi to uradile. Zaslužuje. Zaslužuje. Težak, baš dok mi je pričala, dok smo radile obrove, pa mi je pričala malo o svom životu, veoma težak život. Pogotovo što je na selu, gde ide u nadnicu, gde bere rotkice od ujutru do uveče za 2000 dinara, ima malo dete, samohrana majka, mislim da zasluže baš da dobije jedan onako lep i kvalitetan život. Ma, sjajno, devojke, hvala vam. Normala, upravo to, samo normala. To samo može ovdje u Beogradu. Pa dobro, mislim, znam. Je li bilo malo na selu, pošto manja sredina, kada je pitanju razvodi sve to, je li bilo priča kao i ogovaranja i zašto i kako? Da, nju niko neće, ona je sad sa detetom kod svojih. Prosto takve neke ružne reči da sve nešto loše i loše. Niko ti ne da podrušku da kaže, super, bit će nova ljubav, nova porodica, drugo dete, sve. To tamo nikako ne prihvataju. Ne prihvataju to nikako. Ne, a ovde je sve lakše i sve lepše. Vidi, čudite se, i ovde ima toga isto, ima kako da ne, toga ima svuda. Samo što u manjim sredinama to više čuje, pa onda predođe do tebe. Ali u svakom slučaju, zato smo mi svi zajedno ovde, da malo razbijemo tabue, da malo podižemo svest, da malo potpomažemo i ženama i muškarcima u teškim, da svi zajedno rastemo. Tako da, hvala ti što si bila otvorena i rekla svoj primer, jer sam sigurna da će bar jedna osoba manje da ogovara sad nakon što je ovo čula. Nije lako, nikome ništa kad prolazi u životu, niko se ne odlučuje na takve stvari lako. Hvala vama. Hvala vama puno. Imamo nešto malo za tebe, evo da se lepo središ. Imamo neke nakit, poseban nakit, Leveristi daruje, možeš da pogledaš šta unutra ima. Iz Harmonije, kuća iz Avačke, imaš i Big Mama kuvar, tako da neke lepe poslastice praviš, koje su zdrave i novi život. Ej, kad god imaš mogućnost za novi život, za novi početak, to je već dobra pozicija. Šta god je bilo iza, je li tako? Da. Marija, samo napred. Hvala ti na javljanju. Svi koji želite da se javite kod nas u transformaciji, dobrodošli ste. Slobodno pišite na Facebook stranicu Praktična žena ili Instagram i DM, sve jedno. Jer desit će se ljudi, sigurno. Da će da vas izaberu. Pa bravo. Da.
I vama, žene, svaka čast. Hvala i tebi, Nataša.